I pozdrav svima ljudi, moj ime je on danas na kanalu Nikola, danas ćemo igrati Wars Battlefront 2 od EA Games. Rekao, igrica je o Star Warsu. Eto tu, ako na PlayStationu. Malo da sad čekamo da se učita. Došlo to tako treba malo igricama duže. Znam Star Wars malo duže da se učita, ali jako je zanimljivo. Mi ćemo ovaj put igrati ovako, kako da kažem, kao solo mod, nećemo igrati multiplayer, jer moram prvo da kupim PlayStation Plus da bi mogao da igram online i multiplayer. Što da se radi? Kad nabavim igrat ćemo, zato što je zanimljivije. Hoćete mogu... Evo vidite. Pogledajte kako se to ulazi. Ja, kako je to uvod dobro. Od Lucasfilm. Tu je. Evo sad se konektuje, ali nemam potrebe se konektuje, onako nećemo igrati online. Mislim, koja je poenta? Ovo da se konektuje dok sam ja ulazio, tada je onako ništa nije imao sliku, bukvalno. Mogu je tada da se konektuje. Sad ću to na brzak, sad će to da prođe. On se trenutno PlayStation konektuje. Tako završio. Igrat ćemo malo ovako. Evo, još se nije konektuje, igrat ćemo single player. Igrat ćemo arcade, ako se sviđa arcade. Poslije ćemo igrati, moći ćemo igrati versus. Igrat ćemo ovako custom arcade. Igrat ćemo team battle, smanjit ću. Air size team, dobro 10. Ništa će da bude free for all, ovo će da bude default. I to je to. Ćemo da doberemo, ja ću da budem ovaj put zli. Da vidimo da ćemo moći da igramo. Spomenuo sam se. Evo da imamo, ne. Neću da imam first order. Biću galaktička imperija. Idemo ovdje. Ako se sviđa ovakvi videi, pišite mi u komentare, mislim, like, subscribe se na naš kanal i šerujte video. I sve ostale, šalim se. Imam jedan problem na mom kanalu. Piše mi ljudi da većina vas nije subscribe-ovana. 46% nije subscribe-ovano. A ako ste od tih 40, nemojte da se subscribe-ujete, mislim, ne možete ni da se odsubscribe-ujete. A oni koji nisu, koji su onih ostalih 50 i nešto, subscribe-uju, slobodno, besplatno. Besplatno i ljubav će se slobodno. Dobro što se radi. Ovo je malo lakše od mnogo oblik. Ja ću uzeti ovog, ovo je baš gostinski tip. Imam i druge skinove. Nisu samo ovi. Da, imate i ove skine. To je ono ako vidite Kylo Rena. Nije imamo onaj default, nije običan. To je taj skin sam prikljubio. Neki ovdje pali default. Nije baš top bot. Ali da ne vidim. Imate mnogo moći u ovih skinaka. Namisliti ćemo ovako da igramo team battle. 100%. Hoćete da igram GTA 15, a on video bude bilo 5 lajka. Da, imate ovdje super heroja, imam to što su Luke Skywalker i ostali. Ali što sam ja zvao neću imati Luke Skywalker, što je logično. Neću na p***era. Mogu da kupim ove, ali ne želim. Ovaj može da leti. Ovo je kao neki super specijalac. Ovo je najgore. Mislim, neki možda znaju da igraju, ali ja ne znam. Neki gen... Naprimjer, radite, ovi koštaju 3000, ali u onom meču, online, oni koštaju 4. Imamo i ovoga, imamo i evoga ove oficir. Oni ih ne da dobiti, zato što su oni jako dobri. Ne znam što je ovo stano. Iskreno, ne znam, ovo što po meni, ovo mišljenje što je bolje. Oni koristimo da ne kao borbu.
pokažem ko su bili, primjer ovako. Evo sad su gotovi. Uzet ćemo imperatora. Da, ovo nije isti početnik. Ovo je jedan malo koji imperator može ovako se dve, može sa jednom i može sa drugom. Može i sa dve. Najbolje se deo i tako najveće plaće. Niko neće da gledaju imperator kao. How terrible! Nisu znači znali da kao našim imperator. Hoćete igram GTA 5 kako se nekako na video bude teško. Kako je bilo teško. Imperator može da pritisne ili što je jako dobro. Ali nije i način. Mislim, iskreno ako ćemo... Imperator nije toliko bio i... Mislim, on je bio jako, on je bio manipulator. Znači ja mogu složiti od dole, da putem od dole. I kako Imperator je? Ovo može biti ovako. A ovo je dobro, tako da. To najveće i mnogo drugih. Dobro. Ako gledaju, gledam. Tudor, to nisam znao toliko. To sam kasnije saznao. Sam pokušao da držim, kad sam vidio što slikao, versus da ćemo moći da igramo, ali tada je ekran mnogo manji. Tada se... A to je znojka. Vidio se 2 kontrolera. I ekran su podvojena 2 dela. I to meni jako malo, ali... Što da se radi? Your existence is at an end. Ovo je kako je dobro. Bude veran. Ajde malo da dobijem na moći. Imperator je joj pucača na način. Svi imaju jaki kao što su Darth Vader i Darth Maul. I ovaj Boba Fett je tako loš. Primo pucačima, ovog se su smatram pola pucača, pola Jedi-a, a ovdje nije Jedi. Svi imaju Jedi, oni Sith-ovi su dvi Jedi, tako. Ili su Jedi i dobri Sith-ovi. Onako možda to pomislio. Da imam njih ovdje su dosta. Ovo je, ako znate kaj je Anakin Skywalkera, mislim da oni su koji nisu dobili su Anakin, ovo je njegova rodna planeta. On je ovdje odrastao i sve. Ovdje je postao Jedi. I tako. Ovdje upoznao i Kenobi. Znači ima još jedan mod koji jako mnogo modela koji će reći jako dobro. Tako se ubije ljude. Ovdje drugo sam mogla vidjeti, ali ovdje je to koliko vas, kako mravo. Možda je jasno. Kako je slovo. Znate kako struje jako jako. Kako slovo. Odjednom. Sve ovo Imperator Halka. Oni treba da ima struju moćnije nego Munja. Kako struju postavi Munja? To prečno. Ajde da. To obvijestim. Ono što ima ovdje. Daj, ako izađete previše iz mapa 10. Možda dumate. Evo ih ovako račun. Tako će vam... Tako možete dumati. Ako istakne 10. Što da pokući. Nije ekstencija. Ne mogu baš ovo nikada lekcijama. Ne ih mogu da... Bow to your emperor. Evo više. Ali dobro, mnogo sam skinuo. Pa ćemo uzeti na primjer da. Ovo sam partiji mogu se malo bolje izgleda u bombu. Reći kao nova bomba izgleda kao normalna. Ali izgleda kao da je normalna. Kao da iz neke galaksije daleko. Znate kako ovo... Delo ovo iz Star Warsa, znate kako je? Daleko. Kao da počne neka baj. Galaksija daleko ima jednu carstvo.
Ovo je carstvo. Imperija tačnije. Imperija kao carstvo, samo što ima okolo 10 teritorija. Koje nisu baš zvali su kod vlasti. Pravno, ovako znači baš u galaksiji daleko. To se sada počinje baviti. Na njih danas mislim da je... To vam je tako bilo. Ovo sam malo drugačije. Ovo, brate, kako se... Možda ih je samo ostalo. Nije, gdje sam neko dobao? Evo bi se. Znači dođe malo crnog vojnika. Kako je on? Ne, uzeo sam oficira. On je kao snajperista. Ali njegov snajper nije baš snajper. Dead Trooper. Ono je kao neki neješano solent i ono je ođetni ovaj vojnik pomešan. On će samo jedan lik, da je ovdje. A dobro, bio go je pored mene. Evo Viktori. 8 minuta dok ono trajala partija. Tako. Onda ljudi, to je bilo to što se tiče ovog videa. Nadam se vam se svidao. Vidimo se u sljedećem videu. Zdrav!